Koji ti je cilj? Moj cilj nije da kreiram najlepši video, nego da ostavim najveći trag na poslovanju mojih klijenata. Znači, u smislu da im donesem najveći profit, da ono, izvršim najveći impact na njihov biznis. Prvi skill koji bi preporučio nekome ko bi hteo da se upusti u proizvodnju sadržaja za društvene mreže jeste Adobe Premiere Pro. Montaža u Adobe Premiere-u. Zašto smatram da je montaža najbolji prvi korak koji možeš da napraviš? Prva stvar, izuzetno je teška. Samo Premiere valja. Da, mislim da samo Premiere valja zato što gledao, sad, koji ti je cilj? Sad dolazimo do toga što fali ostalima. Koji ti je cilj? Moj cilj nije da kreiram najlepši video, nego da ostavim najveći trag na poslovanju mojih klijenata. Znači, u smislu da im donesem najveći profit, da ono, izvršim najveći impact na njihov biznis. U DaVinciju ne mogu da kreiram workflow u kojem mogu da radim ekstremno puno videa za ekstremno malo vremena. Znači, DaVinci mi to ne omogućava. Final Cut je previše jednostavan i ne omogućava mi neke kastomizacije koje će mi kasnije opet omogućiti da mogu da budem brz u svom radu. Ne znam sad, Final Cut, DaVinci, brate, Final Cut i DaVinci, ja ne znam šta ljudi još koriste. Premiere, Final Cut, DaVinci, ne znam šta još sad ima na tržištu, nije ni bitno. Ne, After Effects je za animacije i taj tip, to je malo za komplikovanije stvari. Znači, ostali programi su, ako je neko veoma strastven povodom snimanja, ili stvarno, ono, ne znam, color gradinga, ja ne mogu nikada color grading da uradim u Premiere-u kakav mogu u DaVinci Resolve-u. Znači, nikada u životu neću moći u Premiere-u da to uradim. Ali moj cilj je efikasnost, tako da mi puca za color, ja ću da stavim nešto, neki preset i zabole me, ceo. Tako da, moj ključ mog rada je da proizvedem što više za što manje vremena. Znači, što više za što manje vremena. Jer pojavit će se, na primjer, imam druga, Luku Trajkovića, možda najbolji snimatelj na našim prostorima, znači potpuno bolestan. Možete da vidite njegove radove, kucate Luka Trajković, Vimeo i vidite na kom je nivou lik. Znači, lik je najozbiljniji mogući snimatelj. Samo što sam ja u fazonu, on je čovek koji je snimatelj na setu gde ima 100 ljudi. Ja sam čovek koji mogu da odem sa laptopom na more i da zadovoljim sve potrebe svojih klijenata i da uvek imam posla. On je čovjek koji radi na setu sa 100 ljudi, zavisi od drugih ljudi, zavisi mu posao od toga da li će ga neko zvati. Specijalizovan je u jednoj grani i on zarađuje, na primjer, možda čak i više od mene, ja ne znam koliko on zarađuje, ali on po projektu može da uzme i po 5-6 hiljada evra bez problema. Znači, on je na tom nivou, ali je fora što ne može da ih proizvede koliko ja mogu da ih proizvedem. To sam siguran. Znači, ja mogu da proizvedem, na primjer, dok on proizvede jedan od 6.000 evra, ili ajde kažemo jedan od 10.000 evra, ja mogu da proizvedem 30 od 2.000 evra. Znači, ja mogu 30 projekata od 2.000 evra, dok on može da proizvede jedan od 10. Znači, to je razlika. To je razlika između njegovog pristupa radu i mog pristupa radu. Sad, neko može da se složi sa tim, neko ne mora, nikog ne teram ni na šta. Ja pričam šta je meni funkcionisalo. A što se ovoga tiče tu, stvarno, što se tiče produkcije sadržaja za društvene mreže u video formatu, tu sam apsolutno ekspert. Ovo sve pominjem zato što Ne želim da krenete od toga koji ćete alat koristiti, nego koji ćete problem rešiti. To mora da vam dođe iz dupeta u glavu. Koji problem nekome rešavaš? U prvom tutorialu, nikako da snimim ovaj tutorial kako se montiraju shortovi, ali u prvom, zašto treba, jebi ga, 5 sati treba da to snimam. Ali u prvom jebenom, kako se zove, videu koji sam kreirao, koji možete da bacite na pogled u tekst kanalu Adobe Premiere Tutoriali, sam pričao o tome
Stavio sam to namerno u Premiere tutorial, zato što nisam hteo da krenete da radite u Premiere-u i onda da serete kojeg klijenta ćete naći. Nego sam hteo da prvo razmislite koji problem na tržištu ćete vi rešiti. Znači, prvo rešavaš problem na tržištu, a onda biraš alat kojim ćeš taj problem rešiti. Znači, nađi problem na tržištu u vidu toga, kao što sam rekao sad, dao sam pet primera sa hotelom koji je pored mene, sa apartmanima koji su pored mene, sa pizzerijom koja je pored mene, sa čim god. Gde god odeš, sa prodavnicom odeće, sa prodavnicom patika, sa prodavnicom ovoga, bilo šta, uvek su im potrebne fotografije i video sadržaj. Video sadržaj statistički konvertuje mnogo više ljudi nego fotografije, tako da što se mene tiče, video je super. Još jedan od benefita Premiere je što je mnogo težak. Zašto je to benefit? Zašto je benefit što je nešto teško? Nije težak u stvari Premiere koliko je teško da postaneš dobar u korišćenju Premiere. Znači, Premiere naučiš za... Dođeš kod mene i ja te naučim za 3 dana, znaš da koristiš Premiere. Dobar je zato što je dosta kompleksan. Ako je dosta kompleksan, znači, mislim, dosta kompleksan. Meni su najkompleksnije stvari programeri i matematičari i ta sranja. Tako da Premiere je pičkin dim u odnosu na neko ko se bavi matematikom. Ali je dosta kompleksan. Zahteva je ogroman mentalni trud da ga savladaš, ono, da znaš kako da kreiraš taj dobar video. Što znači, ukoliko je nešto teško, jako malo ljudi će se baviti time. Jako malo ljudi će izabrati da radi to nešto što je užasno teško. Tako da po defaultu neko ko je mnogo dobar montažer i neko ko je mnogo brz će uvek imati posla. Po defaultu. Znači, po defaultu, ja vam garantujem, pa evo, Marko i ja sad razgovarali smo danas, moja ideja je polako da uvedemo još nekoga u firmu koja će da se bavi montažom mojih shortova. Potreban mi je neko ko će raditi shortove za Sigmu, kako bi kreirao account za Sigmu, kako bi to pušovali na netu. I ovaj, ukoliko ima nekog montažera koja će da se javi, dam mu video 10 minuta, on mi pošalje nazad i vidim kako izgledaju ti shortovi, pa možemo da razgovaramo. Tako da, za one koje interesuje. Ali poenta je, znači, primarno, evo vidiš, to ti je, eto, Miki Mič, dobro, skineš bilo koji moj YouTube video i pošalješ mi tvoje shortove. I to je to. Zato što ne tražim, za tu poziciju ne bih tražio nekoga koga moram da treniram, nego nekoga ko razume. Tako da, brate, možda, kažem ti, možda skineš neki video i da, bukvalno, ono, izrokaš šortove, da vidim, ono, koliko bi ih izvukao, da vidim kako, koliko si brz u tome i prosto da vidim kako izgledaju na kraju. Znači, nađeš prvo rupu na tržištu i priliku da pomogneš nekome i prvo razmišljaš o drugima. I onda biraš alat. Ali opet kažem, meni je sjajan alat Premiere, zato što uz videoprodukciju, to jest uz poznavanje montaže, ti ćeš moći prva stvar da radiš remote, što je mnogo cool, moći će ljudi da ti šalju svoje materijale da ih montiraš, i imaš ogromno tržište u smislu svaki influencer online je na tržištu ljudi koji je na tržištu za montažera. Ja vam garantujem da svaki jebeni influencer, svakom treba montažer. Uvek. Znači, onda odmah računajte da je tržište beskonačno veliko. Znači, svaki influencer, svakome treba montažer. I najbolji način da se krene, što se mene tiče, i nešto što je meni užasno pomoglo i nešto što je užasno u trendu sada, jesu shortovi. Shortovi, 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 shortovi. Zašto? Zato što ljudi umeju da produciraju jedan video, ali ne umeju da produciraju 50 za jedan dan. Shortovi ti omogućavaju da dobiješ ogromnu publiku za jako kratko vreme. TikTok je promenio stvari time što nam je omogućio da ja napravim account i sutradan imam 180.000 pregleda na videu. Znači, ko zna da montira short form videe, to jest videe kratke forme, on... Što kaže?
Znači za TikTok to kao te klipove. I za, i može, mislim, može i za Instagram Reels i za ovaj YouTube Shorts, to je to sve. Da, da, sad, da. Okay. Znači, to je nešto što je sad ekstremno popularizovano, pogotovo sad bez jebancije. Tate je to doveo na drugi nivo, znači Tate je tu potpuno slomio internet i sad možete samo da posmatrate polako kako će sve više i više afilijatera da postoji.